da su recimo Evropljanima, našim partnerima iz Evropske unije, prethodnih nekoliko godina usta bila puna. Ovog 23. avgusta ne liči da je avgust. Ako nemate pametnije posla i možete da ignorišete obaveze, slobodno se ušuškajte i skuvajte kaficu, gledajte Pink, bolje nego napolju. Čuli ste i prognozu, a teme o kojima ćemo teme sve do 11. Veliko mi zadovoljstvo što mogu slobodno kažem prvi put kod nas u jutarnjem programu predstavljamo fantastične mlade momke i njihove uspehe jednog malo starijeg mladog momka. Dobro. Moji današnji gosti su juniori veslačkog kluba Partizan koji su uspeli da u istoj godini ostvare i objedine i evropsko i svetsko zlato, što nikom do sada nije pošlo za rukom, a o njihovom istorijskom uspehu, treninzima, načinu života koji dovodi do ovakvih rezultata, danas razgovara sa mladim veslačima, Nemanjom Luleđijom. Biće njihov trener koji je preponosan na ove uspehe. Dobro jutro, želim dobrodošli. Medalje na ponos svih nas, jel može? E, tu su. Znači, i evropsko i svetsko zlato donosite iz Italije na takmičenjima i zaista. Znam da si ti se oprobaju nekim drugim sportovima, ali veslanje je tvoj izbor, definitivno, jel tako? Naravno. Kakav je osjećaj dobiti tu medalju koju si sanjao, pretpostavljam, od kada si počeo da se baviš ovim sportom? Pa da, osjećaj je izvanredan. To što je Mihajlo rekao, mi smo se mnogo trudili. Srećni kada čujemo za ovakve uspehe. Sad tu je trener da nam kaže koliko je teško i izazovno i zahtevno doći do ovakvih uspeha. Bili ste u Italiji, je li tako? Jest. Velika odricanja. Jeste. Ovih uspeha i videli smo i dolazak i Angeline i Adriane i videli smo Topić kako je reagovao na sve i kaže mnogo je neobično biti i trener i otac, možda malo lakše trener nego otac, ali njemu je veliki izazov biti dva u jedan. Definitivno, mislim, to što su atletičari radili stvarno svaki. Idu za svojim snovima. Kako ste vas dvojica, s obzirom to da idete i u gimnaziju, kako postižete da budete i dobri đaci i ovako vrhunski sportisti? Pa ja mislim da je samo plan i program bitan. Da se uglavi neka devojka, nešto, neki izlazak, pa nije valjda da nema. Što gledaš u trenera, slobodno kaži. Se hranite, mislim da je to. Mi često ovako u jutarnjem programu pričamo i sa stručnjacima, nutricionistima, koliko nam se deca pogrešno hrane, koliko imaju gojazne dece, koliko dece ne ide na sport. Kakve vi savete imate? Kako izgleda vaš plan i program ishrane, na primer? Koliko vi volite pojedete. Šta se preporučuje? Šta je dobro da jedu ovako mladi sportisti, jer to je sastavni deo uspeha? Naravno da jesu. Dobroj sinergiji da to sve je kako treba. Imamo dobru komunikaciju, da. Očigledno da je tako. Da li ima mladih ljudi zainteresovanih za vaš sport? Pa ima, da. Ima. Ti se 4 godine poslednje baviš veslanjem, je li tako? Ne, on je bilo 4. Ja sam 7. Aha. Da dočekam taj početak dana i to je zaista divno što si rekao i kaže ništa mi onda nije teško. Samo što se on probudi u pola peta da vodi bude u 6. U pola pet se probudi. Pa sad mi nisam u 6 na vodi, u studiju sam, ali mi je lakše da nas ima više. Kod tebe je lepše u prirodi, je sigurno najlepše u 6 ujutru. Pa da. Da. Mislim,
to jeste istina, se malo ranije budim, pošto sam malo dalje od... Prvenstveno vas, meni je zadovoljstvo što smo imali priliku da u jutarnjem programu predstavimo ove mlade ljude. Mogu ja samo, hvala vam Irina na svemu, ali bi mogu ja samo da se zahvalim pre svega... Meni je uvek veliko zadovoljstvo kad upoznam mlade ljude, ovako vredne, ovako... Da čujemo i tebe, može? Može. Ujutru, ja kad se probudim, ja ništa... Pojedu kamoli dečaci koji treniraju. Pa istrošimo se puno na trening. Mislim da sve više i više ljudi su zainteresovani za veselje, naravno. Više ti kaže, volim da se probudim ujutru u 6 i onako na vodi. Odbine pa mogu misliti. To je najveća sreća svih njih, a prvo zaboravimo. Saleta Stojanovića koji nas je povezao, naš prvi veslač koji je otešao u Ameriku pred 20 i više godina u Miami. Na gostovanju, zaista mi je zadovoljstvo što sam vas upoznala. Je li ovo prvo televizijsko gostovanje ili nije? Jeste. Da zapamtite, pa kad vas zovem za nekoliko godina, kad budu još veći uspesi, da onda redovno delim ove uspehe sa našim gledalcima. Nadam se da vam je bilo i prijatno gostovanje. E, dobro, hvala, hvala na gostovanju. Hvala i vama. A do tada prelistavamo dnevnu štampu sa Vladimirom Marinkovićem, narodnim poslanikom i Andrijom Jorgićem, direktorom Borbe. Dobro jutro vam želim, dobro mi došli. Bolje vas našli i dobro jutro. Hvala na poziv. Tu ste i ovog kišnog jutra, rekli smo... Nije lako, znači samo neka ne žure i stižu na odredište, znači lagano samo, važni su kolovozi stvarno. E, dobro, da krenemo mi sa najvažnijim temama. Ja bih krenula sa večernjim novostima. Hrvatska priprema osvetu u Srbiju koče na putu u Evropsku uniju zbog svojih zločinaca. Ljuti posle podkog komentara bih rekla. Ministar Vulin kaže, potrebno je da znamo, da nam neko iz Brisela kaže da li su to u Evropskoj uniji zločini nad Srbima dozvoljeni. To je jedno od pitanja. Zagreb zvanično potvrdio da će zaustaviti pregove Evropske unije sa Srbijom i to je samo zato što naša zemlja traži pravdu za decu i nevine civile pobijene na Petrovačkoj cesti. A ono što je jako bitno također da napomenemo, čuli ste i advokata Nobila koji kaže Hrvatska ćutala 27 godina, a sad prigovara. Prigovara i to kad pogledate... Poruka posle susreta Vulina sa Lavrovom u Moskvi, Srbija nije postala deo antiruske histerije. To je definitivno tako i dokle god možemo da zadržimo i ovaj neutralni geto. Hoćeš nešto prokomentarišemo, također iz novosti lista zahteva iznetih u Briselu pokazuje da Priština i ne pomišlja za postizanje dogovora, o tome smo već pričali u proteklih nekoliko dana posle nastavka runde dijaloga. To nekog nervira, pa u skladu s ovim što ste vi malo pre rekli, od svega ovoga što je zaista rekao, se prave lažne informacije i tumači se na svoj način šta je da Kurti nije imao dobru volju ni za kakav kompromis, ni za kakvu vrstu dijaloga i saradnje. I pored toga pokazujemo da smo za mir i glasnu tablu. Ja imam utisak, vi me ispravite ako grešim, da nijedan predsednik pre predsednika Vučića nije imao toliku potrebu i želju i odgovornost da većinu onoga i što se dešava na sastancima da podeli sa narodom. To u prethodnim, jer oni koji nisu upisali željeni fakultet u prvom upisnom roku, od 1. septembra imaće novu priliku, a na kojim fakultetima ima slobodnih mesta, koliko budžetskih, koliko samofinansiranih. Da pričamo također o jednoj važnoj temi na naslovnoj strani Informera ovoga jutra. Istraga ruskog FSB-a utvrdila, ona je ubila Dariju Duginu, Ukrajinka Natalija Vovk, koja ima 43 godine, pripadnica puka Azov sa čerkom od 12 godina preko DNR-a, ušla u Rusiju, duže vreme pratila čerku Duginovu i postavila bombu pod njen auto, raznela je. Natalija posle zločina pobegla za Estoniju, ono što smo takođe imali priliku da saznamo da u taj automobil je prvo planirano da uđe Dugin, pa su njih dvoje zamenili automobile posle tog festivala. To su one informacije koje smo imali priliku da vidimo. Sad, da li je to sve bilo namenjeno njemu ili njoj? Hoćete vi? Pa da vam kažem, mene tu čuo... Ne znam, nekoliko sekundi je to uspelo da izvede. Pa eto, mislim, znači da se pripremalo. Da će zaista biti teška i jesen i zima, kao što najavljaju naš predsednik i mnogi drugi svetski lideri. Videli smo ovde što se informacija tiče da je ona iznajmila stan, čak u istoj zgradi gde je živela ubijena devojka i da eto ni to nikom nije bilo sumnjivo i da je bilo vrlo lako da je prati. Prvo je interesno da su recimo Evropljanima, našim partnerima iz Evropske unije,
prethodnih nekoliko godina usta bila puna. Se obrati pažnja na vožnju i na vlažan kolovoz, nije lako ovoga jutra, još ako budu gužve. Sprovodi jednu politiku koja jednostavno meni nije jasno kako ljudi iz Srba ode, da 30% Srba pounijate i da 30% Srba pobiju. Nažalost, po nas i zbog toga što je Srbija bila tada, i borićemo se za pravdu, za sve one koji su izgubili nevino život, samo zato što su Srbi i pravoslavne vere. U skladu s ovim što ste rekli, evo nekoliko... ...su oni pobili na Petrovačkoj cesti, a svoje su građane. Srbi i u Republici Srpskoj, i oni koji su ostali da žive u Hrvatskoj. I treba još nešto napomenuti, a to je takođe... ...političkog rešenja, koje, kako bi on to lepo rekao, kojem bi obe strane bile podjednata, kao što je Vučić, koji razmišlja o tome da ceo region napreduje, koji razmišlja o radnim mestima, o infrastrukturi, o ekonomskom povezivanju. Program, dakle, on garantuje i zato srpski narod na Kosovo i Metohiji, pored svih muka, pored svih pritisaka, pored aparthejda koji... ...u stvari rekao i kome u stvari pretio. Imali smo priliku da pročitamo i to. Baš tako. I ovo što je u Briselu održan ovaj sastanak, nismo mi očekivali od tog sastanka. Godinama nije baš bio slučaj. A to je ključna stvar da on i po pitanju... Dakle, tih potpuno direktne komunikacije, tako je, i odlazi na Kosovo i Metohiji i Srbi koji govore u jednom glasu i Srbi koji su oslonjeni na Beograd. I evo, pogledajte predstavnice Srpske liste šta su ideologijom. E, ti tajkunski mediji naši, dakle, nama ne trebaju spoljni neprijatelji. Nama je to, znači, mi imamo tajkunske medije. I to se istražuje, a ova fotografija ove žene koja, kako kažu, je ubila Dariju Duginu, je obišla sve. Ruske geopolitike i onoga što predstavlja ruski diskurs. I od 8 i od 9 sati vama hvala najlepše što ste bili gosti Novog jutra. I Igora, dobro jutro vam želim, dobro mi došli, zaista mi je zadovoljstvo i sve čestitke. Od srca. Kako je bilo? Da čujemo vaša iskustva. Čuli smo Gvozdena, ali on već ima dugogodišnje iskustvo, ali da čujem vas. Kako ste se proveli? Da li je bilo treme u nastupu? Pa svakako je bilo fantastično. Sabor je brojao mnogo učesnika, ali i mnogo posetilaca, kao i svaki put. Drago nam je što smo osvojili ovako, da kažem, velike nagrade. One su nam naravno podstrek za dalje uspehe i naravno motivacija. I bilo je treme, naravno, kao i uvek malo, ali... Je bila onako žestoka konkurencija? Pa konkurencija je bila ozbiljna, da. Si poznavao neke od tih takmičara? Pa da. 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 Klasika koju si svirala i kako si počinjala, to su drugačiji koncerti, je li tako, u odnosu na ovo? Šta ti više prija i šta sve ti sviraš? Ono kad kažu od Silvane do Nirvane, to je otprilike taj opseg, je li tako? Da, ovo... Ja svakako trudim se da sviram što više stilova muzike, kao što ti na... Ili rodbina, onako kad se na nekim porodičnim okupljanjima, jel bude to ajde Igore nešto za moju dušu ili ajde Tina da čujem onu moju pesmu? Pa naravno, toga bude uvek da može... Meni je zadovoljstvo, ako je ovo dobra reklama, šta ćete da nam svirate? Da nas razbudite, da nam razgalite dušu? Naravno ćemo svirati Pevat kolo. Voliš violinu i da se družite? Ja sam violinu počela da volim na binu i tako svirati, a još veće osvojiti nagradu. I veliko je i... Svaka je lepa na svoj način, ali opet narodna muzika nas vezuje za naše korene i time jedno... Evo, ja idem do Gvozdena, mi ćemo posle da nastavimo da razgovaramo.